Goco, kako si ti? Kako? Dobro sam, super sam. Moram ti kažem zašto sam došla. Zašto sam došla u tvoju emisiju? Pošto često, sad smo svi na tim socijalnim mrežama i niko ništa ne radi pametnije. I onda, kad god je tvoja emisija, ovdje ima neki vuljuk ljudi, onda kao, evo, policija, hapsite, nije rastojanje od 2 metra, ima ih više od 2, odnosno 3 u grupi. Ja sam došla, pošto znam da si ti najveći hipohondar koga poznajem i da si se sigurno zaštitio od svega što može da ti preti. Mi smo svi na udaljenosti od preko 1,5 metra. Tako je. Imamo maske, prskamo ruke. Ne mogu masku da stavim zato što... Ne možete sad dok pričate, ok? Mi nekulturno mi to nešto, mislim, malo je bez veze. Da, ali dobro, ok smo ovdje kad suđe u Šimanovce, imamo sve mere. Ju, matur, izveo me čovjek iz kola i krenuo da mi meri temperaturu. Ono, ja sedim u autu, unutra 300 stepeni, je kao 38,6, ne možete da uđete. Kažem, ništa, zove Amidžića, recimo da je neće. Ali oladila sam se, pa je sve bilo. Kako si imala? 38,6, brate. Ništa, hvala ti što si došla. Hvala i vama. Moram nešto da odeš, da se pregledam. Hvala ti što si bila. Hvala ti što si bila, da. Zamisli da mi poslednja emisija u životu bude Amidži show, brate. Pa to samo da se... Ali sa mnom. Ali sa Vasićem. Ali Vaske. Pričat će se.